Псково-Печерский монастырь – совершенно особое явление в жизни Русской Православной Церкви. Псково-Печерский монастырь – единственная поява в животу Русской Православной Церкви. То есть единственный монастырь, который се никогда не затварал, чак ни у время советской власти. И баш у овом монастыру очувано е старчество, največа драгоценост Православной Церкви. Старци – то су люди који су животом својим испунили хришћански закон, који су за живота спознали волју Божију. И управо њима, већ стотинама и стотинама година долазе православни људи. У њима они налазе оно што не могу да нађу у свету, познање волје Божије, исцеленје од најстрашнијих духовних и телесних болести, разрешение најсложенијих животних проблема. Оно што ќете видети сада су аматерски снимци који су урађени пре више од 20 година, 1986. године. Ни данас ми није јасно на који сам начин то снимио, јер монаси и свештеници не воле фотографисање и видеофилмове. Ali tada sam bio iskušenik Psko-Pečerskog manastira i s blagoslovom igumana nastali su ovi kadrovi. Sada ćemo ući u manastir i videti kakav je bio pri starcima 1986. godine. Predstavni praznik Psko-Pečerskog manastira je uspenje Presvete Bogorodice. Čak i u najtežim okolnostima za vreme sovjetske vlasti, hiljade ljudi je dolazilo ovde na zajedničku molitvu iz poštovanja prema ovom jedinstvenom događaju iz života naše crkve, prelasku Presvete Bogorodice iz našeg vremenskog života u život večni. Treba reći da su crkve posvećene uspenju Presvete Bogorodice najpoštovanije u narodu. Uspenski sabor Moskovskog Kremlja, Uspenski manastiri po čitavoj ruskoj zemlji. I za našu rusku crkvu to je naročiti praznik. U posmrtnom poštovanju uspenja Majke Božije uzelo je učešća mnogo naroda. Oni su došli ovamo da učestvuju u litiji koja nosi ikonu uspenja Presvete Bogorodice kroz čitav manastir. Ranije ova se ikona nosila po čitavoj pskovskoj zemlji. Ikona je čudotvorna i mnoga stoleća od nje su se događala mnogobrojna čudesa koja su upisana u manastirsku kroniku. Mitropolit Jovan Pskovski, jedinstveni čovjek u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, starac u arhijerejskom činu. On u posljednjih 30 godina nijednom nije išao u Moskvu, ni na sabor, ni na sinod. Živeo je kao zatvornik u svojoj eparhiji, molio se i bio istinski otac sveštenstva i običnih mirjana. Stariki Pskovo-Pečerskog monasterja, otac Dionisij, starine Pskovsko-Pečerskog manastira, otac Dionisije, otac Antonije. A ovo su već starci. Postoji razlika između starina i staraca. Starac je jedinstveno služenje, unikalna služba u pravoslavnoj crkvi. To je čovjek nadaren od Boga posebnim darovima, prozorivošću, čudotvorstvom i evo njima upravo hita bezbroj pravoslavnih ljudi. Mitropolit Jovan, koji ispred čitavog sabranog naroda uzneo molitvu Presvetoj Bogorodici, upravo je i bio jedan od takvih staraca. Знаменитая колокольня Псково-Печерского монастыря. Таких колоколен в России совсем немного. Колокола прикреплены к особым... Чувена су звона Псково-Печерского монастыря. Такви звона у Руси е веома мало. Звона су повезана са дугачким канапом, коју послушници и монаци вуку и ногом покрећу тешка звона. То су посебна звона севера. Отац Алексеј, немац, дуго-дуго е већ у Псковском монастиру. I evo u starosti obavlja poslušnost zvonara. Ovo je severni manastir i u njemu je po tradiciji uvijek bilo dosta estonaca i nemaca.
Monastirska kuznica, stoljećima... Manastirska kovačnica. Stolećima već stari monasi predaju svoj opit mlađim naslednicima. Otac Grigorije, bez obzira na svojih 86 godina, telom i duhom, do posljednje svog dana radio je u kovačnici. Manastirski toranj sa spokojnim zvonicima posle službe i sveti brežuljak zauzimaju posebno mesto u obitelji. Ovde u podnožju nalaze se pećine u kojima je sahrajeno 14.000 monaha i mirjana. Kapela u kojoj su uvek dolazili monasi da se spokojno pomole ili odmore posle dugih manastirskih molitava i svakodnevnog rada. Jedno od poslušanja u manastiru seča drva, a kroz njega prolaze svi poslušnici u manastiru, sveštenici, arhimandriti. Štale, ovo je poslušanje poznato svim monasima kao i seča drva. Pokojnog patrijarha Pimena, koji je bio iguman Pskovo-Pečarskog manastira, pitali su: Vaša svetosti, vi ste došli do samog vrha jerarhijske vlasti u crkvi. I ako bi vas sada pitali, šta biste ponovo bili? I patrijarh je bez dvoumljenja odgovorio: čuvarom na donjim vratima Pskovo-Pečarskog manastira. Arhimandrit Gavrilo Grozni, iguman Pskovo-Pečarskog manastira. Tradicionalno, igumanima Pskovskog manastira bili su ljudi velikog autoriteta. I nekad nam se činilo da su malo preoštri i da ne možemo sve ispuniti. Ali sada mi, tadašnji poslušnici, sa ogromnom blagodarnošću sećamo se toga veoma važnog, interesantnog i nezaboravnog vremena. Manastirska pekara. Ovde su prvo radila dva poslušnika i tu se pekao hleb. I ono što je najvažnije, bogoslužbene prosvare. Manastirska biblioteka. Manastirska biblioteka, skup drevnih zapisa, bogoslužbene literature, svetootačkih knjiga, knjiga iz istorije i filozofije. Otac Anastasije, nedavno se upokojio u Sretenskom manastiru. Bibliotekar, sekretar i duhovnik manastira, otac Stavrion. Manastirske zidine su također mesto gde se čita i moli. Ovako mladi ljudi tih godina dolazili su u manastir da posvete svoj život služenju Bogu. Ovo je božanska liturgija, obična svakodnevna služba. Ski iguman Melhisedek, jedan od zapanjujućih podvižnika Pskovo-Pečarskog manastira. O njemu bi verovatno trebali posebno govoriti, ali već na prvi pogled je jasno da je ovaj čovjek asketa, molitvenik, duhovnik. Sudbina oca Melhisedeka je povezana sa mladim ikonopiscem Georgijem. On spava kod njega na podu ili u krevetu i nežno sinovljevski pomagao je ocu sve te godine koliko je bolovao. Otac Melhisedek je do Skime nosio ime Mihajlo. Po zanimanju je bio vojnik i kada je došao u manastir postao je primjer monaštvu, poslušnošću, molitvom i radom. Radio je kao stolar i uradio je mnogo figura Hristovih. I kada je završio figuru Hristovu u trpezariji Pskovo-Pečarskog manastira, iznenada je pao i umro. Zaista umro. Zaustavilo mu se srce, disanje. Manastirski lekar
koji je došao odmah, konstatovao je smrt. Ali došao je otac Jovan Hrestijankin, duhovnik manastira, pogledao ga i rekao, ne, on je živ. Počeo je da se moli. I otac Melhisedek je oživeo, zaplakao i zamolio da ga odnesu u keliju. Sljedećeg dana je zamolio namjesnika manastira da ga postriže u veliku shimu. I ovaj događaj je potpuno izmijenio njegov život. On je bio stalno u molitvi. Jedanput sam iskoristio trenutak da ga upitam, oče Melhisedek, šta ste vidjeli kada ste umrli? Video sam da stoji na prekrasnoj livadi, a ispred mene je bila velika rupa puna prljavštine. I u ovoj rupi je bilo sve što sam radio u čitavom svome životu, krstovi figure. Ja sam sa užasom gledao na sve to, govorio je otac Melhisedek. Odjednom je osjetio da iza njega neko stoji. Povratio se i video majku Božiju koja mu je rekla, evo, to je ono što si ti u svome životu uradio. Vidiš gdje se sve to nalazi. Ti si monah, mi smo od tebe očekivali pokajanje, molitvu, a evo šta nam donosiš. I posle ovoga, Gospod je ponovo vratio oca Melhisedeka u život. Iako je on samo ispunjavao svoje poslušanje, shvatio je da je najvažnije za monaha pokajanje i zajedništvo sa Bogom kroz molitvu. A njegova je molitva bila nezaboravna. Mnogi i mnogi su dolazili njemu za pomoć, a Gospod je njemu dao i krst ove bolesti. Još jedan osobiti starac, arhimandrit Teofan. U ratu je bio razvodnik i govorio je da je uvijek ispunjavao ukaze svoga komandira i po milosti Božijoj nikoga nije ubio. Bio je nagrađen mnogobrojnim ordenima i medaljama. U to vrijeme, kada su se snimali ovi kadrovi, otac Teofan se spremao za umiranje. I njemu su došla njegova duhovna deca da se oproste. Duhovna deca koja nisu mnogo mlađa od njega. Tako je u manastiru. Smrt se prima kao svečan, važan događaj, nikako tragičan. Mira svijema. Схемонах Дамиан стоит вдалеке, поправляет свечи. Схи монах Дамиан има послушање да пази на свеће. Он је у зрелом узрасту. Када су деца порасла, он је дошао у манастир и подвизавао се овде све до саме смрти. За њим су дошли његови синови и тражили да напусти манастир, не схватајући зашто је он овде дошао. Али отац Дамиан није попустио. Za mladim poslušnicima nekada dolaze roditelji, pokušavajući da ih vrate u svijet. Roditelji prosto ne shvataju zašto mladi, zdravi, snažni ljudi ostavljaju sve životne lepote i potpuno se posvećuju služenju Bogu. Služba Pskovo-Pečarskog manastira oduvek je bila posebna, zato što su joj prisustvovali veliki molitvenici, koji su toliko iskreno i živo povezani sa Bogom, da se to prenosilo na sve koji su bili u hramu. I hljeb i sija, pšenico, vino i jele. Архимандрит Иоанн и архимандрит Александр, старейшие монахи Пскова. Архимандрит Иоанн и архимандрит Александр, старые монахи Псково-Печерского монастыря, исполнены духовным снагом и мудростью. Отец Андрия, монах, который годинами молитвом изгони демоны, один из наизагонетнейших монаха тадашнего
Pskovo-Pečarskog manastira i arhimandrin Serafim, Nemac koji je 60 godina proživeo u manastiru. On je posle završetka fakulteta došao u Pskovski manastir. Jednom je rekao: ja čak ni u pomislima nikad nisam išao van manastira. Uvijek usredsredočen na molitvu, nikada ne obraća pažnju na ono što se oko njega dešava. Pažnja mu je okrenuta uvijek unutra u sebe, u svoju duševnu keliju, kako se u crkvi kaže. Sada se ikoni poklanjaju starci, skimnici, monasi. Теперь к елею помазанию идут старые схимники, монахи. Исповедь у алтару Михайловского собора. Ovo je snimljeno praktično bez svetla, ali ipak smo rešili da ostavimo ove kadrove. Verovatno ovako nešto nije više moguće videti. Bratija na ispovesti. Pokajanje i ispovest su u centru duhovnog života manastira, u centru života svakog monaha. U toku svenoćnjeg denija duhovnik u manastira ispoveda se sva bratija. Ispovest je neobično važna, čak i za takve ljude koji žive svetim životom. Bratija slušaju već desetinama godina poznate reči molitve pred ispovest, sa velikom skrušenošću i duhovnom pozornošću. Naravno, ovo su unikalni kadrovi staraca na ispovesti. Otac Jovan se krsti. Otac Serafim se upravo ispovedio. Nije jasno kako me je video da snima. Za 60 godina on tako nešto nije video. Za 60 let on takovo ešte nije video. Otac Jovan prinosi pokajanje i blagodari duhovniku na ispovesti. Posle svenoćnog bdenija, otac Jovan Krestjakin obilazi sve bolesnike i pomazuje ih svetim mirom. Otac Jovan je posebna, zadivljujuća pojava duhovnog života 20. veka u Rusiji. O njemu bi mogli govoriti veoma mnogo. Njega su nazivali starcem staraca. On je godinama bio u zatvorima i gulacima, ali mu veru, kao ni radost božanskog života, koji je predoznačen svakom čovjeku, nisu uspjeli slomiti. Značaj našeg zemaljskog života otac Jovan je osjećao kao niko drugi i umeo je da preda drugom čovjeku koga mu je Gospod slao na njegovom putu. Ime Tvoje imenuje, pridite vsi verni, poklonim se Svetomu Hristovu Voskresenju, Sjemo pridje Hristom radost, Sjemu miru, Всегда благословящего Господа, Моем воскресенье Его, распятие попретерпев, смертью смерть разрушили. Праздником, батюшка, поздравляю вас. Otac Jovan Krestjankin je došao u posjetu ocu Melkisedeku, zajedno sa svojim pomoćnikom, ocem Filaretom. Oni su došli ne samo da bolesnog oca pomažu svetim jelejem, nego da mu zapevaju vaskršni tropar, Voskresenje Hristovo vidjevši. Niko nikada u manastiru ne osjeća se ostavljenim, zaboravljenim. Наша разве тебе и много не знаем, имя Твое именуем, придите все верни, поклонимся Святому Христову воскресению, всему придет разрушение. Так, Верка, подожди, дай немножечко, колебался тебе сейчас.
Подовщик. Радиш. Бачу, яка те іконка. Пойдемте, а це Іво, мати. Отець, прийшов на панел, ні? Не видите. Так его хлеб. Не видите. Пойдемте посмотрим. Посмотрим. Может там есть. Храни Господь. Вот, посмотри, отец, это по-чаевски. Да. Да-да. Вот, храни Господь. У отца Јована је свето миро по рукама и не може га обрисати нигде другде, не га брише обраду отца Кормилија. По обичају нико се не вређа. Там скажете, там нет они там занимаются. А это отец Иоанн идет к еще одному заболевшему монаху. А сада отец Иоанн иде код једног болесног монаха и пажљиво чита молитву. Али да би ушао, треба да чује са друге стране реч «Амин». Та реч се не изговара и отац Јован не улази у ту келију, него одлази у своју келију. И отец Иоанн, конечно же, не заходит в эту келију, а идет в свою келију. Монахи пробуют, там все молится, а тут даже постель разум. Ничего, ну все чистенько, порядок. Вот тебе, давай закроем только шторочку. Давайте. Мы, честно говоря, немного схитрили. Ми смо истине ради мало пожурили и рекли отцу Јовану да је у мојим рукама апарат. И зато отац Јован мисли да по благослову отца наместника спремамо се да га фотографишемо. Али наравно, ми смо отцу Јовану објаснили шта је то видео камера. Воскресение Твое, Христе, спал. Надо снимать, ты разоблачал меня? Да, разоблачаю, да. Фотографирую, снимаю все. А подожди, дай чуть-чуть причесаться. А то мой лохматенький. Так, смотри, себе смотреть и другим показать нечего. Вот. Вот так. Вот все, а теперь... Вот теперь подожди. Мы сейчас так снимемся. Вот так вот. Вот мы сейчас будем состоять вот этого святого угла. Вот так. Вот. Вот так. Нет, мы вот так должны стать, батюшка. Да, вот так, вот так. Нет. Вот так, немного. Вот, вот так, полуоборотом. Полуоборотом. Да. От всей души и всего сердца желаю вам всякого благополучия, успеха вашим, возложенным на вас послушании, которые вы совершаете во славу имени Божия и во спасении своей бессмертной души. Спасибо. Ну куда ты? Все, и все, Костя. Ну вот такой. Ну куда ты? Это скажут, они потом на борду трясут, тут целуются. Они скажут, наверное, ненормальные там, в Скопиченском монастыре. Божанственна литургия. Отац Јован моли се за те болесне које је синоћ посетио, за отца Мелхиседека, отца Теофана и многе, многе друге. Због оваквих молитава свагда су људи овде и долазили. Божанствена литургија недељна.
koju činodestvuje Arhimandrit Gavrilo, iguman Pskovsko-Pečevskog manastira. Ovo što se sada događa vidi velika većina ljudi koji se nalazi u hramu, iako se sve događa u oltaru. Ocu Gavrilu saslužuju otac Jovan, otac Aleksandar, otac Dositej, jerodijakon Maksim. Jerodijakon Maksim. Sada teče veliki vhod i počinje glavni deo božanske liturgije. Snimak je iz oltara, u vreme dok sav narod peva simbol vere. Ovo je priča sveštenika u oltaru. Dugo razmišljali da li ostaviti ove kadrove na kojima je izobraženo tajnstvo božanske liturgije, ali smo ipak rešili da ih prikažemo, da bismo mogli videti sa kakvom blagodaću i sa kakvom verom se pričešćuje otac Jovan. Ovo je pričešće Aliju Keli, bolesnog oca Melhisedeka, po činu pričešća bolesnih. U ovoj čaši su sveti darovi osveštani na božanskoj liturgiji. Budi mi pomoćnik i zastupnik, ispodobi me odjesnuju tebe stati, molitvami i molenijem pričistije Vladičice našeje Bogородице i Преснодевы Марии и всех святых, и же от века тебе угодивших, яко благословен неси во веки. Аминь. Отец Зенон пришел к отцу Мелхиседеку причастить его. Иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского, святого Руста, Бога, Царя, Святого.
Праздником, батюшка, с принятием. U to vrijeme, dok otac Zinon pričešće oca Melhisedeka, otac Jovan propoveda u Mihajlovskom saboru. Naš zemaljski život treba da proživimo tako da zadobijemo milost Božiju, da obradujemo utučene, utešimo tužne. Moramo da se trudimo da u svom zemaljskom životu steknemo što više dobrih dela, jer dobra dela odlaze sa nama Gospodu. Нашу вечную роль. Спаситель, научи меня простить от всей души всех, кто чем-либо меня обидел. Я знаю, что не имею права на помилование, что не могу Господь će nas naučiti da opraštamo iz dubine duše svima koji su nas na bilo koji način uvredili. Znam da oni imaju pravo na pomilovanje i ne mogu da stojim pred Gospodom sa osjećanjem neprijateljstva u svojoj duši. Ovo je zaista korov u našoj duši na koji mi retko obraćamo pažnju. Помоги мне, Господи, молю Тебя, научи меня, простите, обидите к меня, как сам Ты. Окаменуло ми се срце, нема у мене любови. Помози ми, Господе, молим Ти се. Научи ме опраштати, не вређати се, као што си и Ти сам на крсту опростио непријатељима својим. Ове речи се не односе само на ову неделју, која се именује неделјом праштања, i označava početak velikog posta, već da uvijek ispitujemo svoje srce. Gdje je naše srce? Naše srce je nebo, naše srce je ljubav, naše srce je mir. Sa svim tim je dužno biti napunjeno naše srce i ka tome treba da težimo. I treba tako da rasuđujemo i tako će biti. Pa će iz našega srca umjesto zlobe da se uznesu molitve za naše neprijatelje, kao što je i Hristos uznosio molitve sa krsta za one koji su ga razapeli. Za svojih raspinatelji. Odaj nam, Gospodi, ni abižati, ni abižaca. Odaj nam, Gospode, da se ne vređamo, niti da druge vređamo. Daj nam snage da više trpimo i za neprijatelje da se molimo. I tako, dragi moji, da volimo jedni druge, da volimo naše neprijatelje i one koji nam ne žele dobro. Da li oni nas vole ili ne vole, mi o tome ne treba da brinemo. Treba samo da mislimo o tome da mi njih zavolimo. Nema čovjeka na zemlji koga bi svi voleli ili koga bi svi mrzili. Isključena je i jedna i druga mogućnost. Мы встречаем категории людей и тех, и других. Не иметь врагов нельзя. Немати непријатеља је немогуће, као што није могуће да нас и сви људи воле. Али нама је могуће и имамо обавезу да све људе волимо. Амин. Можно и обязательно. Амин. Počinje pričešće Mirjana. Otac namjesnik, umoran posle liturgije, sjedi na svom mjestu i moli se. Otac Aleksandar čitaje blagodarstvene molitve u oltare. A otac Jovan ne obraća pažnju ni na šta. Također čita blagodarstvene molitve posle svetog pričešća. Samo poslušnici puni mladalačke energije služe se prostorama, koje zalivaju vinom, toplom vodom i dostojnim životom. Hod sa apanagijom.
To je posebno osveštana prosvora u čast Majke Božije koju nosi otac Aleksandar. Brigadir otac Maksim nešto govori namjesniku. Starci idu na trpezu koja se također javlja produžetkom božanstvene liturgije. Na trpezi se čitaju žitija svetih ili neke druge pouke svetih otaca. U suštini, manastirska trpeza je skromna, ali veoma, veoma ukusna. Namjesnik zvoni zvoncetom i tek tada počinje i čitanje i trpeza. Otac Dositej, monak sa Svete Gore Atosa, pored mnogobrojnih ostalih poslušanja, ima i poslušanje da čita za trpezom. On čita jasno i veoma glasno, pa je verovatno zbog toga i dobio takvo poslušanje da mnoge godine čita za trpezom, jer ga svi dobro razumeju. Otac Nikador, on je malo jurodiv i meša sve jelo koje je ispred njega u jedan tanjir, da se ne bi suviše zaslađivao ukusom nekog jela. Manastirska kuhinja je neponovljiva i svako ko je jedan put bio za trpezom to zna. Monasi govore da je manastirska kuhinja tako ukusna jer se priprema sa molitvom. Otac namjesnik briživo deli monasima ribu. Кстати, в кувшинах только квас. U vreme opšte manastirske trpeze, ino Georgije odlazi kod svog starca. Časno govoreći, dirljivo je ovo posmatrati, kada čovjek ostari i postane bespomoćan. Otac Nafanail, koliko bi samo mogli o njemu govoriti? Upravo on, i najviše zahvaljujući njemu, manastir je uspeo da se sačuva od zatvaranja u vreme teških 60. godina. Otac Filip uzima sebi za užinu hleb, krompir i krastavac. On će da dežura na gornjim vratima manastira do jutra. Jelo je gotovo i počinje poseban manastirski čin. A panagija će da se razrobi i da se razda svima prosvora koja je sa liturgije donesena. Aleksandar. Бог милый, питай нас от юности нашей, да я пищу всякой плоти, исполни радость и веселье сердца наша, да всегда всякое довольствие и мощь, преизобилуй во всякое дело благое, во Христе Иисусе Господи нашем. Otac Filaret, tada pre 20 godina veoma mlad, a sada je već arhimandrit Pskovsko-Pečarskog manastira. Jako dali se nam brašni veselje, ispolni nas i Duhu Svetavu, da obrešim se pri Tavu, jelda ugodni i postidni, jer da vas da se kao da podilovi. Danas ovih velikih monaha nema više u životu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Владыка благослови. Благословите меня, отец наместник, отцы святые братья, крестите людей. Бог тебя просит, Отец святые Божии. Велико имя. Святые Троицы. Пресвятая Богородице, помогай нам. Твоя молитва, ми Боже, помилуй, спаси. Поздравляем, братья наши,
божественной литургии. Ранее в Успенском соборе начало в 6 часов утра служить. Благочинный докладывает расписание. Чита се распоряд службы Божие за следующую неделю. Отец Серафим, отец Серафим, архимандрит, невероятно таянствен и загонетан человек тогдашнего Псковского Печерского манастира. Он е свакого дана управо овако, из ризнице ишао в свою келию, а онда у церкву. Nosio je teške svećnjake na bogosluženju i božanske sasude. U njega nikada nije bilo pomoćnika, kelijnika. On je sam, čak i kada se na smrt razboleo, cepao drva i ložio pećku u svojoj keliji. On potiče iz osiromašenog nemačkog plemstva. Završio je matematički fakultet i evo čita svoj život je proveo u ovoj pećini, jer njegova je kelija pećina osposobljena kao mali dom. Snaga njegove molitve je bila neverovatna. Oni koji su ga znali, bili su toga svesni. On nije bio duhovnik koji je primao mnogo naroda, ali ti koji su znali za ovu tajnu u Pskovskom manastiru, dolazili su upravo njemu za savjet i molitveno zastupništvo. Jedno me je zadržao i rekao mi mnogo toga što će mi se kasnije dogoditi u životu. Čak i tako nešto što ja ni u snu nisam mogao da pomislim. Однажды это было... Jednom u julu 1986. godine išao sam na poslušanje i odjednom otac Serafim, što je inače bilo neobično za njega, zaustavio me i rekao mi sve što će mi se kasnije dogoditi, čak i tako nešto što nikad nisam mogao ni zamisliti. I kada je sve to počelo da se ostvaruje, stalno sam se sjećao ovih iznenađujućih riječi oca Serafima. Otac Andrijan, za sve ove godine njegovo osnovno poslušanje je bilo čitanje molitava za izgojenje demona iz bolesnih ljudi. Njemu je došao u posjetu njegov duhovni sin, Aleksandar, tada poslušnik, a sada jeromonah Joasafat. Почему? Я родителям твоим покажу. Зачем все? Ну, на два шага назад отойдите, а то на вас свет не падает. Во, вот теперь на лицо свет падает. Но мы ничего не понимаем. Саша знает, что е видеокамера, jer je живео у Америці со своим отцем, кој е радио у дипломатии. Довольно, он довольный, а мы стоим как бы. Да, как бы рад. А он довольный, снимает. Сейчас я тугой еще крест надену. Нет, давай, девочка, одевайте, одевайте. Какой у вас есть крест? Все, тут надо по-простому. Парадное, как-то это мамонта крест. Чего? Какой? Крест из мамонта. От мамонта? Да. Нет, из мамонта. Вы гости. Ага. Ну-ка. Стой. Подожди. Тут такой хвост сзади. Вот, как нравится. Вот такой белый. Это кто вам его подарил, батюшка? Подарили. Нашли. Люди не по телевизору, а в этих вещах рассуждают. Нашлись добрые люди. Сейчас посмотрим, что это за крест. Нерукотворный образ. Внизу Владимирская или умиление. А тут преподобный Сергий и преподобный мученик Корнилий. А внизу да воскреснет Бог и разыдутся в России. Ох ты. Ну. Передай родным его поклонщик от нас, чтобы они там же не молились Богу. Чтобы они там не волновались. Не волновались. Богородице Деву, радуйся, Богорода Твоя. Зима в Псково-Печерском монастыре. Зима у Псково-Печерском монастыру. Треба речи, да је манастир прелеп у свако годишње доба. Thank you.
Отец Александр после послушания. Отец Максим изошел из своей келье, да види какво е време. Све домаћинство манастира, краве, пчеле, башта, веома је скромно. У совјетско време нису дозволјавали никакву делатност манастирима, али ову земљу са огромном љубављу и бригом обрађивали су монаси, садећи све што може успјети у суровим северним условима. Иконописна радионица. Najpoznatiju ikonopisnu školu našega doba ustanovio je otac Zinon. U njega je sve ustrojeno po drevnom običaju. Ne sjećam se da li je u njega bilo i struje. U svakom slučaju, to je bio poseban kutak u Pskovsko-Pečarskom manastiru, svet visoke crkvene drevne umetnosti. Otac Zinon završava jednu od svojih ikona. Отец Зенон дописывает одну из своих икон. А ово је послушник Георгије, који се стара о отцу Мелхиседеку. Он је данас познати иконописац, пали кандило, свеће, да би приступио свом вољеном послушању иконопису. Георгије иконопише икону Пресвете Богородице. Ми смо увек са великом захвалношћу и заниманњем долазили овде, јер су овде боравили људи који су радили нешто о чему ми, обични смртници, нисмо могли ни да помислимо. Били смо срећни уколико би нам дозволили да поспремимо прибор за иконопис. Uvijek nam je bilo interesantno posmatrati kako piše svoje čudesne ikone otac Zinon i njegovi pomoćnici. Poslušnik Georgije. I još jedan Georgije, tada veoma mlad čovjek. Pripremaju se za večernju službu po nekim starim bogoslužbenim knjigama koje su pronašli kod oca Zinona. Oni zajedno izučavaju neke pojedinosti bogosluženja. I naravno pred veče, posuda sa čajem ide iz ruke u ruku i teče strpljiva, duboka beseda, doista različita od one svetovne. I evo kakvim je bio Pskov-Pečarski manastir pre nešto više od 20 godina. I za sve nas koji smo bar jedan put ovde došli, ovaj manastir je veoma, veoma drag. Postoje mišljenja da je manastir nešto mračno, dosadno, beživotno. Ali nigde više ljubavi, dobra i života,
Ja nisam sreo, niti ću više sresti. Neka Bog da da na životnom putu svome svaki čovjek sretne takvog podvižnika kao što je otac Jovan, otac Serafim, otac Navanail, otac Melhisedek. Čovjek koji nam samim svojim postojanjem otkriva glavni životni put, put ka Bogu.